Da li Anja Li Ahmić odustala od reality karijere i da li će biti voditeljka na narodnoj televiziji koja kreće od septembra mjeseca u okviru Pink televizije? To je ono što apsolutno mnoge zanima i to je ono što apsolutno mnogi žele da znaju. Šta će biti i kakav će sve da se naravno splet okolnosti desi, to ćemo svakako da provjerimo. Ali nema sumnje, Anja Li Ahmić je itekako zainteresovala javnost. Anja Li Ahmić je itekako postala jedna popularna učesnica reality programa, reality igrač, kako to obično oni vole da kažu. Pa tako, jednostavno, kada se pojavila informacija da će ona možda biti i voditeljka Farme 8 na Narodnoj televiziji, javnost je to jedva dočekala. Pa kažu neki super, jedva čekamo. Ona je baš za taj posao, bit će jako zanimljiva, jako interesantna. Pored nje, mnogi pominju i Aleksandru Nikolić da bi ona mogla biti voditeljka Farme 8. Šta će biti od svega toga, to ćemo naravno svakako da ostavimo na vremenu da saznamo i da propratimo. Međutim, mnogi su iskomentarisali kako ćemo mi bez Anje Li u novoj sezoni ukoliko ne bude bila u realitiju i ukoliko bude odustala od reality programa, s obzirom da ukoliko bude voditeljka, neće biti onda i reality učesnica. Šta će od svega toga da se izdešava, to ćemo naravno da propratimo, s obzirom da Anja Li je bila i ostala jedna interesantna ličnost o kojoj su mnogi pisali, mnogi su komentarisali i sve ono što se dešavalo u reality programu sa njom i sa Janjušem, pa i sa njom samom, bilo jako komentarisano. Da li će Anja Li biti voditeljka ili će ipak biti učesnica, sve ćemo to da uskoro i ispratimo.